Predavanje je obuhvatilo više od 50 priča predstavljenih na do sada održanim VV Vršac konferencijama o uspešnim ljudima iz našeg okruženja koji putem interneta posluju na globalnom tržištu i na taj način svoje digitalne usluge i proizvode nude korisnicima širom sveta. Brz rast i razvoj poslovanja moguće danas samo u farmaciji, energetici i informaciono-komunikacionim tehnologijama, a ljudi iz Vršačke online zajednice i pokretači VV Vršac konferencije žele da što većem broju ljudi približe te mogućnosti. Zašto mi promovišemo ovde informaciono-komunikacijne tehnologije? Zato što je najlakše ući u te poslove. Za svega nekih 6 meseci rada i učenja, ljudi koji žele da se bave, koji imaju doduše nešto i smisla za sve ovo, uz pomoć mentora, uz dobru edukaciju koja je uglavnom danas dostupna i putem interneta, mogu da se upuste u ovakve poslove i da počnu da zarađuju neku pristojnu osnovnu platu. A već posle nekog perioda od 2 do 3 godine mogu veoma, veoma dobro da žive i u Srbiji. U Srbiji već postoji dosta uspešnih priča, ali može da ih bude i mnogo više. Ideja VV Vršac konferencija Živi lokalno, radi globalno je da podstakne i one koji su već neko vreme zaposleni u velikim informacionim sistemima da počnu da prave svoje manje kompanije i zaposle nove programere, ali i ljude koje se bave drugim delatnostima. Mi ne mislimo da može time da se baš reši problem nezaposlenosti, ali verujemo da ljude koji su nekim drugim branšama, da ti ljudi mogu da pređu u tehnološke poslove, a prosto neka mesta koja će ostati upražnjena njihovim mestima mogu da se popune, tako da negde verujemo da dobro ulaganje u informaciono-komunikacijne tehnologije, u tehnologiju, u razne edukacije, kako da ljudi počnu da se bave ovakvim poslovima, mogu dugoročno da doprinesu celom društvu. Startit centar Vršac je od početka rada, pored preko 30 događaja, predavanja i okupljanja, organizovao i više kurseva, među kojima i jedan namenjen nezaposlenima. To je kurs koji je vrlo, vrlo zahtevan, poprilično je stručan i radimo na osposobljavanju ljudi da nakon 10 nedelja oni budu spremni da krenu polako da rade sami. Kroz taj kurs, nažalost, nismo mogli da proučimo više od 12 ljudi zbog toga što imamo samo 2 predavača na kursu. Mi ih tu obučavamo da uče da prave sajtove. Kad izađu iz kursa, oni bi trebalo da znaju da naprave sajt. Imamo 12 polaznika koje smo obučili i oni danas znaju to da rade i neki od njih već polako počinju da zarađuju. Zbog velikog interesovanja u Startit centru će od septembra biti organizovan još jedan takav kurs, o čemu će javnost biti blagovremeno obaveštena. Biće ponovljen i kurs za decu koji je već održan u više navrata, a nisu zaboravili ni one malo starije omladince. Stvar koju radimo evo već 3 meseca je da svake subote od 10 sati ujutru imamo učenje, poseban program za srednjoškolce. To je Coder Dojo program, svetski program, i mi smo prvi u Srbiji koji su prvi centar u Srbiji koji je pokrenuo to i zvanično smo na mapi Coder Dojo. Tu radimo u Unity, učimo srednjoškolce da rade programski jezik Unity. O svim ovim temama zainteresovani se mogu informisati u prostorijama Startit centra, kao i na sledećoj 5. po redu VV Vršac konferenciji, koja će se održati od 27. do 30. oktobra.